U prizemlju Zaječarske bolnice odnedavno radi urgentni centar koji u svakom trenutku može da primi 10 pacijenata sa najozbiljnijim povredama. Dr. Miljan Jović, načelnik odeljenja, rekao nam je da je ovom gradu bila preko potrebna služba ovakvog tipa. Koncept je zapravo da se sve vrti oko pacijenta. Znači, dođe ovde, bude na jednom mestu primljen, zbrinut, observiran, data terapija. Potreba za ovakvim odeljenjem se ukazala još ranije. Međutim, tek sada smo uspeli da je realizujemo uz pomoć Ministarstva zdravlja, pre svega kadrovsku, a i uz pomoć nekih donatora. Pacijenti su do sada navikli da se za zdravstvene probleme prvo obrate službi hitne pomoći, ali sada znaju da mogu da idu i u urgentni centar za neodložne stvari. Ovo je lepo sad sređeno ili ovo je sve, ali sad će da vidimo kako će to da radi. Nema čovek da luta, nema da traži, nema većinom ljudi bolesni, stari. Ako opstanu tako što da ne, baš je lepo. Odeljenje je opremljeno potrebnim aparatima, a za samo nekoliko dana koliko urgentni centar u Zaječaru radi, obavljeno je više stotina pregleda.